E, vreme je za prelistavanje. Da, naša gošća ovog jutra, Mina Aralica, zamenica glavnog urednika portala Srbija danas. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje se našla. Pozdravim, izvolite. Hvala. Danas je veliki petak, veliki praznik, najtužniji dan u hrišćanstvu. Da li postite? Postim, naravno. Ja se izvinjavam. Sad čujem. Postim, naravno, i želela bi ovom prilikom da čestitam uskršnje praznike i vašim gledalcima, a takođe i čitalcima portala Srbije danas, odakle dolazi. Postili ste ceo post, Mina? Nisam ceo post. Dakle, danas. Ali danas, kao i većine ljudi, postim i radujem se, naravno, uskršnjim praznicima. Jel farbate jaja? Apsolutno. Ono, tradicionalno, uvek crveno jaje kao čuvarkuća, pa ostalo po želji. Tako je, i ostala jaje u lukovinu, pošto je tako zdravo, i to je to. E pa lepo. E, lepo. A sad malo na ozbiljnije teme da pređemo u portal Srbija danas. Objavljuje kako će Srbija izgledati 2050. godine. Ulice ima da nam vrve od Pakistanaca i Afrikanaca, a prosečna starost bit će 59 godina. Inače, mi važimo za jednu od najstarijih nacija, je li tako, u Evropi. Apsolutno. Šta piše Srbija danas? To je jedno opsežno istraživanje kojima smo se bavili, baš zato što se u zadnje vreme priča o populacionoj politici, međutim ne priča se o ljudima koji idu u inostranstvo. A prema poslednjem popisu iz 2011. njih je bilo 313.000. I ono što je zanimljivo da su ti ljudi prosečno starosti 34,7 godina, dok je ovde kod nas prosečna starost 42,2 godine, što je zaista razlika. Druga stvar, zemlje u okruženju traže radnike, Slovačka je jedna od njih. Mislim da ćemo i mi imati tako sličan scenariju, zato što prosto ljudi odlaze i mi nećemo imati radnika. A samim tim, nažalost, kod nas će dolaziti ljudi koji žive gore od nas, pa su to neke zemlje kao što su Kongo, Niger, Pakistan, Bangladeš i ostalo. Ja sad ne znam da li ste čitali, slovački premijer je baš rekao da zaista ne bi želeo da Slovačka izgleda kao predgrađe Brisela puna migranata. Tako da vidjet ćemo šta će se desiti. Ono što je zaista, da kažem, tužna statistika, to je da 2050. godine bit će između 3,9 i 5,5 miliona stanovnika. Kako ste došli do ovih podataka? To istraživanje koje su vršili, pretpostavljam, Zavod za statistiku. Međutim, mi smo se malo isto bavili sa istraživanjima koje su radili demografi i van Srbije. Međutim, da vam kažem jednu stvar, tih 313.000, to je samo 2011. ono što su oni prosto pristali da se prijave, a sumnja se da je mnogo veći taj broj. Evo, ovde se govori da će Srbija 2050. godine imati između 3,9 i 5,5 miliona stanovnika. Da, da. Pa Institut za demografiju tako smatra, a to je zaista strašno s obzirom da smo imali preko 7 miliona do januara, znate i sami. A nekada i blizu 10. Tako je. A kako to može da se promeni? Aha, evo, borba za natalitet, sve ono o čemu borba za natalitet priča država. Borba za neki standard, pre svega za naše mlade, da oni ne bi odlazili ono, trbukom za kruhom ili za boljim obrazovanjem. Tako da, pretpostavljam te dve stvari da su ključne. Ključne, da. Pisali ste juče i o Facebooku, o tome da su ugroženi podaci više od 2 milijarde korisnika zbog ranjivosti funkcije za pretragu koja omogućava svakome da pronađe nekog putem e-maila ili broja telefona. Znate kako, sad otkad je Trump pobedio i otkad su krenule te priče Cambridge analitike, jednostavno se napravio taj spin da je Facebook krivac za sve živo. Po meni, naravno da stoje neki propusti, ali zaista ne mislim da Facebook neće moći da se oporavi od ovoga, ako me pitate to. Ako me pitate da li postoji zaista neki bezbednostni propust, to ne mogu da znam, nisam stručnjak, ali ja se ne bojim. Ali fakat podatke koje ostavljamo, je li tako, oni su ipak... Tako je. Izloženi, na mreži smo, je li tako, svi? Nisam...
šta je problem. Nije samo problem to što mi ostavljamo podatke. Kod nas je problem, odnosno na mreži, što mi imamo podatke svih svojih prijatelja i onda kada mi dozvolimo, ne znam, nekoj igrici, aplikaciji, da je mi koristimo, ona nam traži ne samo svoje, nego svih naših prijatelja. Tako da vi recimo imate 100.000 ljudi koji igraju neku najizgled bezazlenu aplikaciju, od tih 100.000 ljudi, pa neki imaju 500 prijatelja, oni imaju znači sve te, da. Šta mislite, gde odlaze ti podaci? To je ogromna baza i verovatno, da li se prodaju ti podaci? Pa sigurno se prodaju. Po meni kompanijama, je to onako, tako je. Kako bi drugačije, jel tako, vama stizale reklama za Grčku, a vama za Tursku, na primjer. Na primjer. Dobro, to su algoritmi koji vjerojatno prate šta mi pratimo i gledamo na internetu. Ja se svaki put iznenadim, u stvari, kad pomislim, na primjer, na more, meni izađe reklama za more. I onda ne znam šta se dešava. Da li me neko... Facebook ti čita misli. Da, to je kako onda naprednije. Da misli. Ne možemo da ne pomenemo male boginje. Apsolutno, apsolutno. To je nešto što... Ja ne znam, mislim, izlišno je govoriti kakav mi treba da imamo stav. Osim što je zakon nalaže da se deca vakcinišu, jednostavno je za zdravlje to nešto što je neizbežno. Portal Srbije danas se bavi o tom temom prilično detaljno, baš iz razloga što je zaista ozbiljna. I mi donosimo, može da se vidi na našem portalu i danas, koja su neka četiri znaka da vi vidite da li ste uopšte vakcinisani. S obzirom da ljudi koji su rođeni do 71. oni su praktično ta neka kategorija koja je najproblematičnija. Međutim, to isto ne mora da znači. Mogu da odu kod svog lekara, da pogledaju kartone. Ako nemaju u kartonima ništa, također postoje neki serumi preko kojih mogu da vide da li su vakcinisani. Međutim, najveći deo tih ljudi, da kažem srednjih generacija, da nikog ne uvredim, oni su otprilike jednom vakcinisani, što znači da kada bi dobili morbile, oni prosto bi bila umanjena reakcija, međutim ipak bi dobili. Jedini oni koji su dvostruko, oni imaju veće šanse. Hvala mnogo, Mina, na izdvojenom vremenu. Nina. Ali Nina. Nina Arlica, zamenik glavnog urednika portala Srbija danas, bila je gošća Prelistavanja. Hvala.